Endokrinologija je subspecijalizacija interne medicine koja se bavi lečenjem bolesti endokrinih žlezda. Endokrine žlezde ili žlezde sa unutrašnjim lučenjem luče hormone, to jest metabolički aktivne materije u ljudski krvotok putem kojeg se hormoni raznesu po celom telu. Time se omogućava da endokrine žlezde deluju na sve ćelije i sva tkiva u ljudskom organizmu. Endokrini sistem ljudskog organizma čine sledeće žlezde sa unutrašnjim lučenjem: hipofiza, tiroideja ili štitna žlezda, paratiroidne žlezde, nadbubrežne žlezde, pankreas i polne žlezde. Svako od njih luči određene hormone i time reguliše određene procese u ljudskom organizmu. Vaš i moj gost danas u emisiji Pitajte doktora je doktorka Vesna Dimitrijević-Srećković, endokrinolog, a pitanja možete postavljati na 011 285 2528. Čuli ste ko će biti gošće upravo u ovoj najavi. Broj telefona će uskoro biti i na ekranu, pa ćete moći da se uključujete u program, jer to jeste prioritet ove emisije, da pitate doktora, da iskoristite ovu jedinstvenu priliku. I na našu veliku radost, profesor dr. Vesna Dimitrijević-Srećković je kod nas u studiju, da ćete moći da je pitate sve ono što vas muči, a vezano je za endokrini sistem. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Hvala. Nismo često svesni da pojedine stvari koje nam se dešavaju nemaju možda direktne veze sa organima, kako nas najčešće uče od malih nogu. Da taj sistem koji drži naš organizam u homeostazi je nešto što nama, laicima, nije baš vidljivo. Endokrini sistem je izuzetno važan za naš sistem. Apsolutno, on upravlja brojnim žlezdama i mnoge funkcije zavise, generalno naše zdravlje zavisi od normalnog rada endokrinog sistema, da imamo dirigenta, znači hipofizu, odakle sve počinje, pa onda redom organe, ako idemo, znači imamo štitastu žlezdu, zatim nadbubrežne žlezde, pankreas, polne žlezde. Dakle, jedinstvo jedno veliko, jedna harmonija, tako da ako se malo naruši, nastaju problemi. A naša uloga lekara upravo jeste da prepoznamo te blage simptome i da na vreme reagujemo. Tako, često kažemo da je naš organizam jedan celovit sistem i da ne može jedna stvar da se posmatra isključivo odvojena od ostalih u našem organizmu. Vi ste se više puta kroz vašu dugogodišnju praksu u to uverili, da često dolaze ljudi koji su u velikoj zabludi, nekada možda i pogrešno usmeravani od strane, hajde da kažem, lekara koji možda nemaju tu širinu. Znate, koliko god ih uvažavali, oni pojedini nemaju tu širinu. I da onda morate vi da locirate taj problem i da pomognete ljudima. Pa, znate šta, dešava se recimo da neko dođe zbog, recimo, čvora nodusa štitaste žlezde i to smatra kao neku mnogo opasnu i najvažniju stvar u tom trenutku, što ne smemo zanemariti. Pratit ćemo taj čvor, jer svaki čvor može da jednog dana ode u neku malignu alteraciju. Znači, mi ćemo to rešavati. Ali ta osoba često nije svesna da će nju više ugroziti gojaznost koju ona ima u tom trenutku. I da će iz te gojaznosti da proistekne, recimo, bolest kao što je dijabetes, znači poremećaj glikoregulacije, a onda i sve hronične pridružene bolesti koje mogu da budu vezane za razne sisteme. Eto, ako je dijabetes u pitanju, mogu da budu promene na očnom dnu, promene na perifernim nervima, komplikacije vezane za bubrežnu funkciju. Znači, to sve podrazumeva promene na malim krvnim sudovima. A takođe, izuzetno su važne i česte promene i na velikim krvnim sudovima, kao što je mozak, kao što su karotidne arterije, srce i periferni krvni sudovi donjih ekstremiteta, koji uslovljavaju, znači, poremećaje i kao što je cerebrovaskularni insult, stenoza karotidnih arterija, angina pectoris ili infarkt ili u onim najtežim situacijama gangrena donjih ekstremiteta. Tako da, moj neki zadatak i ono što radim više od 30 godina jeste upravo prevencija dijabetesa. Da li je uopšte, nas dve smo malo čas pričale na tu temu, da li se s jedne strane malo polaže na zdravu ishranu i opet su ljudi usmereni u nekom ne baš pravom smeru, znate, do toga da isključuju celokupne grupe hrane, što opet nije dobro. Vi imate Facebook stranicu Mediteranska ishrana i to je mesto gde ljudi mogu da dobiju prave smernice. Dugo se bavite i dugo ste proučavali, znači preko 30 godina, taj fenomen ishrane. Do kakvih zaključaka sada možete da nam kažete da ste došli i iza čega stojite? Pa vidite, nekada kada sam ja to dobila kao polje svog istraživanja i rada prevencije dijabetesa, uz to je bila i ishrana, jeli?
I mi smo tada to zvali individualno podešena ishrana koja je bila bogata složenim ugljenim hidratima i dijetnim vlaknima iz voća, povrća, žitarica, bogata maslinovim uljem, bogata omega kiselinama iz ribe, a siromašna zasićenim masnoćama iz mesa i mlečnih proizvoda. Siromašna u kom smislu? Pa znači nismo nikada davali velike količine, dakle, niti proteina, niti masnoća i životinjskog porekla. Procenat proteina u ovim jelovnicima iznosio je, znači, i tada, a i sada, negde od 12 do 16%. Je to ta čuvena piramida ishrane koju smo nekada u školama učili? Da, piramida ishrane je nešto drugo, na tome se zasniva, ali ovo su jelovnice koje smo mi tada osmislili i oni su imali, znači, složenih ugljenih hidrata, negde, recimo, od 50 do 60%, belančevina 12 do 16%, a masnoće su bile smanjene čak manje od 28%. Od čega su, recimo, zasićene bile svega do 8% te životinskog porekla, ove biljne, poljne zasićene, recimo i suncokretovog ulja, iznosile su negde 3 do 7%, a ceo ostatak su bile mononezasićene iz maslinovog ulja, za koje se zna da je veoma zdravo, da je prosto lekovito, da obara krvni pritisak, da smanjuje nivo holesterola i drugih masnoća. Tako da, znači, to je bio neki, da kažem, individualni pristup, a kasnije vremenom ja sam shvatila da ta ishrana i nije ništa drugo nego zapravo mediteranska. Znate, sa toliko ugljenih hidrata? Da, apsolutno. Ali pazite, od toga dve trećine čine složeni ugljeni hidrati. Znači, uglavnom su to složeni ugljeni hidrati. Odakle? Oni su iz voća, oni su iz povrća, oni su iz žitarica, iz mahunarki, iz zrna kukuruza, zrna pšenice, znači od mahunarki, pasulj, grašak, boranija. To su ti ugljeni hidrati koji, znači, oni se sporo vare, a pri tome nam daju sitost, jer imaju, šta je tu tajna? Tajna je da ti ugljeni hidrati iz voća, povrća, žitarica sadrže zapravo mnogo dijetnih vlakana. A ta dijetna vlakna su prosto jedna mreža, jedan, ja sad to često kažem, usisivač ili upijač masnoća i šećera u našem digestivnom sistemu. Tako da pacijenti moji puno mogu da pojedu. Znate, tu su jelovnici, ja ih sad nisam ponela, ali za neku drugu emisiju donećemo, gde ima izuzetno mnogo hrane. Oni su različito kalorijskog unosa, od onih recimo 1200 za one koji su ekstremno gojazni, pa imamo od 1500, 1800, pa čak 2 i 2500 koji su namenjeni recimo mladima u razvoju, sportistima ili onim pacijentima koji imaju dijabetes, koji primaju 4 doze insulina, intenziviranu insulinsku terapiju i koji prosto imaju potrebe. Ali da bi odredili potrebe za jednu osobu, taj individualni pristup je važan. Ja uvek gledam koliko neko ima godina, da li je u pitanju muškarac ili žena, i kakva je njegova fizička aktivnost i koliko ima kilograma. I na osnovu toga, jednom prostom matematičkom formulom, a danas ja to i od oka mogu da prosto znam, kolika je potreba nečija. I ako vidim da ta osoba ima gojaznost, onda pravimo redukciju 500 kilokalorija od tog bazalnog rejta. I, recimo, ako neko ima potrebu 2200, ja oduzmem 500 i dam dijetu od 1800 i kažem, vi ćete sa ovim jelovnikom moći da mršate mesečno 2 do 3 kilograma, ali ne više. Jer ako brže mršamo, neće se gubiti masno tkivo, gubit će se mišićna masa. Pa može da dođe do slabljenja našeg srčanog mišića, do aritmija, da dođe do naprasnih smrtnih ishoda u toku leta kod ljudi koji su 15-20 kilograma oslabili, recimo, za 2 do 3 meseca. Znate šta bi morala odmah da vas pitam? Da li ljudi, imamo li nekoga na vezi? Evo to odmah prvo da pitam. 011-28-52-528, javite se da pitate doktorku. Da li ljudi reaguju na gubljenje težine onda kada shvate da fizički nisu privlačni, što je možda poslednji stadijum, a i najmanje važan? Ili zaista vam se obrate u trenutku kada shvate da imam problem sa dijabetesom ili preddijabetesno stanje? Kada osete i kada bi trebalo? Pa znate šta, različiti su motivi. Recimo, motiv je kod nekih da imaju stomačnu gojaznost i u sklopu toga sindrom policističnih ovarijuma, žene koje imaju PCO sindrom i, znači, imaju problem sa plodnošću, jel? I to je nešto što ih je pokrenulo da regulišu insulinsku rezistenciju, nivo insulina i stomačnu gojaznost. Ja sve češće pričam da je i kod muškaraca stomačna gojaznost odgovorna, znači, za gubitak muškog polnog hormona i za slabiju seksualnu aktivnost i za, recimo, loši spermogram, što je isto važno da napomenemo.
Neki dođu zbog estetskog razloga. Obično u početku nema nekih drastičnih tegoba. Neko je došao kod mene zbog pritiska, ali onda ja objasnim da ne treba da pije toliko lekova, 3, 4, 5 lekova, da taj njegov pritisak delom može da bude uzrokovan zato što on ima višak jednog hormona u krvi, a to je insulin, zato što jede često, jede slatke obroke, koncentrovane šećere i uvek se luči insulin, tako da su zbirne vrednosti insulina kod takvih osoba u toku dana veoma povišene, znači on ima visok nivo insulina, a insulin znamo da vezuje so, a so povlači za sobom vodu u krvne sudove i mi imamo pritisak zato što imamo hiperinsulinizam. I kad vi to objasnite, znate, ali morate se posvetiti pacijentu. Znači, morate se posvetiti i ja upravo koristim znači, ove edukativne emisije, a i stranica danas koja postoji već 2 godine, koja se zove znači, Mediteranska ishrana profesorke Vesne Dimitrijević-Srećković, ona je veoma posvećena i mnogo hiljada ljudi je prati, gde mi u stvari sve ove emisije, razgovore stavljamo i znači oni ljudi koji nisu u mogućnosti da dođu nekad na predavanje ili da odgledaju nešto, mogu to da pronađu. I prosto na taj način se preventivno deluje. Jer slušaju ljudi. Ja često imam utisak da ljudi kada se priča o zdravlju neće da slušaju, znate, od nekog sujeverija da ne prizovu bolest ili nešto. Međutim, vi ste mi rekli jedan dirljiv komentar koji ste imali od jedne gledateljke kako je sve vaše emisije odgledala i kako je to pomoglo u lečenju steriliteta. Da, ali što najinteresantnije, ona je u Australiji, znate. I ona mi je nedavno došla do kontakta i pisala da se zahvali, da je trudna i... I onda sam ja pitala kad smo se sreli, ja sam bila pre više godina, pre 4-5 godina na jednom kongresu, međutim mi se nikada nismo sreli. Ona mi je rekla da je neke emisije pažljivo slušala više puta, da je te savete poslušala. Znate, i to onda meni daje veliku snagu da ovo što radim na ovakav način treba da se radi. Jer, a kakvi su rezultati? Pa, znate šta, moji sad specijalizanti i subspecijalizanti iz Crne Gore, pošto ih je ovih meseci puno bilo znači, tu kod mene u kabinetu, oni su prosto bili iznenađeni kako su pacijenti dobro regulisani. I onda kažu, pa vi ih mnogo često viđate, a toliko je pacijenata malo da produžimo kontrolu, što sam ja i sada i uradila, upravo da bi dali mogućnosti drugim pacijentima da dođu na kontrolu, a da bi napravili mesto i za buduće majke. To mi je sad nekako prioritet, natalitet, jeste. I da znači, oni mogu da dođu da se njima pomogne. Zato što ste zapravo shvatili da to može da se reši na mnogo jednostavniji način. Apsolutno, mnogo jednostavniji način. Ja nekoliko lekova koristim, znači starih proverenih lekova koje sam znači, svih ovih 30 godina koristila. I ja znam da je upravo ta edukacija i ono što mi ispričamo pacijentima da je to pola, da je rešenje više od 50%. I zato u tom smislu ja organizujem već sve ove godine te edukativna predavanja na našoj klinici jednom mesečno, upravo pod nazivom Mediteranska ishrana u prevenciji i lečenju, pa sad pobrojimo te bolesti. Na šta mi sve možemo da delujemo kad skinemo stomačnu gojaznost? Pa to je recimo premetabolički i metabolički sindrom, predijabetes koji podrazumeva intoleranciju na glukozu i povišenu glikemiju našte, to su predfaze dijabetesa. Zatim sam dijabetes, bilo da se radi o dijabetesu tip 1 ili tip 2, pa onda bolesti ateroskleroze i krvnih sudova, malo prepomenutih vezanih za mozak, srce i donje ekstremitete, pa masna nealkoholna bolest jetre koja je veoma česta, pa onda seksualna disfunkcija i infertilitet, depresija koja je vezana sa gojaznošću stomačnom, što je jedno polje interesovanja mog poslednjih 10 godina, i naravno prevencija raka. Najviše volim ove neverne tome koji to odslušaju, primene, a onda se uvere da sve o čemu pričate, da je sve to istina. Imamo nekoga na vezi. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite, pitajte doktorku. Ja se znam, zovem iz Kraljeva, pre svega da vas pozdravim. Što sam da pitam, imam supruga dijabetičara, ima dijabet tipa 2, na insulinu je već 10-15 godina, koristi Levemir i Novorapid, 4 puta dnevno se šprica, međutim šećer dotiče čak do 30. Recite mi, mislim, savet šta, kako I može jedno pitanje, da li je suprug gojazan? Pa jeste, ali nije baš nešto preterano. A kad je uveden insulin, posle koliko godina trajanja dijabetesa? Je li skoro uveden ili pre 10 godina? Kad je uveden insulin? Pa nisam vas čula, izvinite. Koliko dugo prima insulin?
Pa Boga mi da vam kažem, sad ću da vam kažem, 2014. ili 13. godine je ležao na odeljenju u Kraljevu i onda mu je otkriven dijabet i odmah je uključen insulin, ali šećer ne pada, a bez obzira što koristi toliko jedinica, koristi ujutru 6 sati 15, pa onda u 12 opet 15 jedinica, u 6 koristi 15, a u 10 uveče koristi 30 jedinica. Znači to je ukupno 45 i 30, 75 jedinica. Koliko ima kilograma? Pa otprilike onako, do 80-90 kilograma. Da, znači 80 kilograma, to je negde otprilike skoro jedna jedinica insulina po kilogramu, nešto manje. Pa evo, ja ću vam sada odgovoriti u toku ovog... Hvala vam na ovom pitanju. Upravo ćemo razjasniti sve ovo. Pa vidite, ovo je zaista jedno interesantno pitanje i evo sad slušateljka neka prosto zapiše šta je moja ideja da se uradi. Kod ove osobe treba uraditi, prvo videti pankreasnu rezervu. To je C-peptid koji nam pokazuje koliko osoba zapravo ima svog sopstvenog insulina. Veoma važna analiza jer taj C lanac je u stvari A i B lanac u formiranju insulina čine insulin, a C lanac je nešto što se odvaja i mi mereći C lanac možemo da otkrijemo da li neko ima insulina ili ne. Evo šta je važno. Kod osoba koje imaju tip 1 dijabetesa, koji je potpuno druge etiologije, znači autoimuna bolest, insulinitis, upala znači pankreasnih ostrvaca, nema dovoljno insulina, znači odnosno nema uopšte insulina, insulin kad izmerimo C-peptid, vrednosti su 0,0015, znači nemerljiv. U toj situaciji kod tipa 1 mi moramo davati insulin 2 doze, 4 doze, intenzivirana terapija, insulinska pumpa. Međutim, kada se radi o tipu 2 dijabetesa, pogotovo kod osoba koje mogu da imaju određen i višak težine i da imaju svoju rezervu, tu moramo prosto biti obazrivi sa uvođenjem insulina. Zašto? Jer ako se dokaže da ova osoba ima C-peptid, znači da ima recimo normalne vrednosti C-peptida su oko 1 do 1,2 nanomola kroz litar, i ako on sad ima recimo 0,91, a dali smo mu ovoliku količinu insulina, to nama objašnjava zašto je njegova loša glikoregulacija. Ja moram da vam kažem da ovo pitanje je u stvari tema moja magistarska teza, koja je, evo, ne smijem da kažem, kad započeta i odbranjena posle nekoliko godina, započeta davne 1986. godine kad sam ja bila lekar, dakle, na stažu, dakle, pre 33 godine. I zato sam baš ovako zahvalna za ovo pitanje i nešto ću vam objasniti. Šta smo tada dokazali? Pa vidite, dokazali smo da kada se ljudima da insulin, a oni imaju svoju sopstvenu rezervu, mi na onaj njihov sopstveni endogeni insulin, koji već može da bude visok, dodajemo taj egzogeni. U početku se daje mali broj jedinica i najčešće ono kroz praksu ti ljudi kada smo ih pitali kad je vama uveden insulin, u to vreme je bilo u nekom ataku tipa infekcije neke, upala žučne kese, upala mokraćne bešike, angina, pneumonija, u trenutku infarkt koji isto dovede do skoka šećera. Znači, tada u toj brzini šećer je otišao na 20 i prosto uvedena je doza insulina od 24-30 jedinica, je li tako? Međutim, kako je taj pacijent imao svojih, recimo, 80 jedinica i ovih 24, to je bilo 104, došlo je do toga da su se insulinski receptori potpuno zablokirali. Jer vidite, što više insulina, bilo egzogenog ili endogenog, smanjuje se broj na perifernim tkivima i na ćelijama, bilo da se radi o jajnoj ćeliji, mišićnoj ćeliji, jetrinoj ćeliji, masnoj ćeliji. To je taj pojam insulinske rezistencije. I onda često, ako to ne prepoznamo i ne razmišljamo o toj rezervi, doktori često povećavaju dozu. Sa 24 dobit će 38, ali šećer će biti još gori. Onda je došlo do potpunog zatvaranja i blokiranja receptora. Pa sa 38 povećavamo na 52, na 60. Evo, ovaj pacijent, kao što vidimo, ima 75 jedinica. Znači, ja mislim da ako se pokaže da on ima svoj C-peptid dobar, da bi rešenje bilo smanjenje insulinske doze,
i čak možda prevođenje na kombinovanu terapiju, znači peralona sredstva, tablete u toku dana, a uveče dati jednu dozu insulina koja bi iznosila recimo nekih, pa tad smo mi dokazali da je to 0,3 jedinice po kilogramu telesne težine, znači za čoveka od 80 kilograma to bi bilo 24 jedinice insulina. Znači prvi korak od vašeg lekara zahtevajte da se uradi ova pretraga vezana za C-peptid i nakon toga možete... Smanjenje doze, ali pazite, da bi vi smanjili dozu, vi morate sve savete za ishranu da ispoštujete. I znači tu mora da bude, ako smanjujemo dozu, dijeta mora biti rigorozna. Gde mogu da vas nađu kada budu uzeli ove pretrage? Da li mogu nekako da dođu do vas, da stupu u kontakt sa vama? Pa pregled se može zakazati u kliničkom centru preko lekara opšte prakse, preko IZIS-a. I radim i dopunski u klinici Eskulap u Beogradu. Znači za one koji ne mogu da dobiju uput ili koji nisu odavde mogu i u Eskulapu. To su pitali mnogi gledalci kako da prosto dođu do vas. Zovu nas ljudi. Hajde da vidimo šta je to što ih zanima. Halo, dobar dan. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu Halo. Ste. Čujemo vas. Da li me čujete? Čujemo odlično, izvolite. Pozdravljam doktorku Dimitrijević, jednu divnog stručnjaka i hvala što kaže što postoji takav jedan stručnjak u našoj Srbiji i verujem da i u Evropi je čuvena po svojim radovima. Pa ja sam njen pacijent, imam tip D2 i malo sramota me da dođem, nikako ne mogu da oslobim taj moj stomak koji mi je problematičan. Operisala sam srčani zalistak i dođem do 93 kilo pa smanjim na 86, 7 pa onda opet gore pa dole i... Kako vam je ime, samo da me podsjetite? Pa prosto nemam ušto kaže da se izborim sa tom mojom kilažom. Kako se zovete? Kako se zovete? Kako je ime vaše? Olivera. Olivera. Olivera Osmić iz Beograda. Dobro, Olivera, moramo da se vidimo pod hitno. Moramo da smanjujemo stomak, da bi sprečili sve ove komplikacije o kojima pričamo. Obavezno mi se javite, što pre. Ja, bila bi toliko srećna, verujte. Da mogu to da ostvarim. Verujte, ja sam došla sa mog bolovanja i došla kod vas. Onda ste vi otišli na bolovanje i onda vas nisam dugo videla. Kad sam svirala na televiziji, ja kao da sam se rodila. To je znak, Olivera, evo to ću ja da kažem. Ali se borim sa kilažom i nemam obraza da dođem pred vas. Dali ste mi od 1700 kalorija tu dijetu i... Verujte, ne mogu. Išla sam na 5-6 mjesta kod endokrinologa. Vi ste isti dan sve rekli šta je meni. Samo sam uradila analize. Znači, rekli ste da je depresivna ta... Depresija. Da jedem to na nervnoj bazi. Da. Mislim, sve ste me procenili istog trena kad ste test uradili, verujte. Da. Obavezno da se vidimo, pratite na stranici kad je moja sljedeća tribina na klinici i tu da se sretnemo i da se dogovorimo za kontrolu. Hvala Olivera što ste se javili. Hvala vam veliko. Ovo je znak i njoj. Da, apsolutno. Ono čemu često kažemo, postoji taj voljni moment. Dakle, moraju da uključe malo i volju, malo i karakter i da veruju u sebe. Da se slažete. Nekoliko reči da kažemo o depresiji. Ovo je upravo mesto da pomenemo. Mm-hmm. Vidite, nekad je teško da se pokrenu pacijenti koji imaju gojaznost, viša kilograma, upravo znači zbog depresije. Kakva je sad veza između depresije i gojaznosti? Ja sam na tim mojim tribinama pre možda čak deceniju i pogovorila. Luči se neki, ja sam govorila, toksin u našem stomaku i taj toksin ide u mozak i pravi nama depresiju, znate. Međutim, kako je vreme prolazilo i naučna dostignuća, danas možemo da kažemo da su upravo u masnom tkivu stomaka citokini, interleukin 2, interleukin 6, tumor nekrozis faktor i drugi, odgovorni za depresiju, jer oni na nivou mozga seku, odnosno ne dozvoljavaju da se stvori hormon sreće, serotonin, koji nastaje iz triptofana. I nema dovoljno serotonina i takva jedna gojazna osoba ne može da se pokrene. Njoj je teško da se pokrene i da oslabi, ali evo jedne, da kažem, nade, velike nade, a to je
Dokazali smo 2015. godine kroz brojne radove na klinici, na fakultetu medicinskog, da sam ja bila mentor. Neki su bili studentski radovi, diplomski, uže specijalizacije. I mislim da je 6 ili 7 radova bilo gde sam ja bila mentor na temu depresije. Neki su bili vezani za depresiju mladih, neki za depresiju starih. Onda radovi starih, kad kažem to je iza 45. starostna životna doba u odnosu na adolescente i mlade. Pa onda smo imali efekte mediteranske ishrane na depresiju i pokazali smo, recimo, da naša omladina, adolescenti od 16. do 20. i 20. do 30. to uglavnom su bili studenti medicinskog fakulteta, da imaju 32% depresiju blagog stepena, a 8% depresiju srednje teškog stepena. I to je bio rad moj koji sam prezentovala pre nekoliko godina na Svetskom kongresu dijabetesa u Vancouveru u Kanadi. To je bilo potpuno nešto novo, dokazana depresija kod mladih sa stomačnom gojaznošću. I ja sam dalje pokušala da tragam, neka moja ideja je bila. Ako bi mi skinuli stomačnu gojaznost i time bi se smanjili ti citokini, jel tako, mi bi de facto deblokirali mozak. A to te cirkulus viciosus, oni su pa, depresivni i onda jedu? Jedu, apsolutno jedu i ulazimo znači, u začarani krug. I sada mi, znači, ako krenemo da skinemo stomak ishranom, mediteranskom, a uz to i deblokiramo serotonin, a uz to stimulišemo lučenje serotonina hodanjem i fizičkom aktivnošću, mi ćemo time fizička aktivnost plus, dakle, ishrana da rešimo depresiju. I jedan od tih radova koji je odbranjen jeste, upravo se znači bavi, pokazao je kroz rezultate da smo uspeli da izlečimo depresiju. A ovo moram da kažem, kako smo depresiju dijagnostikovali? Mi smo je dijagnostikovali koristeći Hamiltonovu psihijatrijsku skalu koja ima određen broj pitanja, gde svi moji pacijenti znaju, i mladi, i ove srednje životne dobe, i stari, oni, u njima se obavezno pri prvom pregledu uradi ta anketa i na taj način ja već pri ulazu znam šta je. To biste mogli možda i da stavite na vašu Facebook stranicu, da ljudi možda osveste taj moment da, jer znate, često se određena stanja pripisuju nekakvim nezadovoljstvima koje dolaze s polja, a nije. I možda je ova ishrana o kojoj pričate najmanje agresivan način, znate, lekovi leče depresiju, ali mnoge toga se tu i poremećuju. Da. Čujem da imamo nekoga i, da, ja ima, da, i samo ću još nešto da objasnim. Pošto se ti citokini teško mogu da mere, to su naučne neke analize koje se koriste u nauci, ali koje su vrlo skupe, postoji nešto što indirektno može da nam govori o njima, a to je CRP, C-reaktivni protein koji su jetri luči pod delovanjem znači, ovih citokina. I ono što je interesantno da svi ovi pacijenti koji su imali depresiju, imali su i visok CRP. Kada smo izlečili depresiju, došlo je do pada CRP-a. Da, on obično sugeriše nekako i upali. Upravo, tako, upravo. Kada je CRP visok, onda znamo da je... Pa znate kako, nekada, moram i taj osvrt da dam na taj trenutak, pre više godina ja sam kod mladih, kod dece i adolescenata otkrivala visok CRP. I to je meni bilo interesantno, recimo nemaju nikakvu upalu, ni sinusa, ni krajnika, ni pneumoniju, dobar fibrinogen, dobra sedimentacija, dobri leukociti, a pri tome imamo znači, visok CRP. Ja sam se pitala odakle taj CRP. On je bio u stvari od masnog tkiva koje je u zapaljenju. Znači, masno tkivo predstavlja jedan organ koji je inflamatorni, koji je u zapaljenju i ti citokini deluju dakle, na jetru koja luči CRP. Tako da nama CRP pokazatelj kolika je inflamacija našeg organizma. Da, a upravo jedan od možda najlepših parametara koje možete da dobijete bilo gde u kojoj laboratoriji da se odlučite da odete. Stigla su nam pitanja na mail, ali evo prednost dajemo gledaocima. Halo, dobar dan. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Halo, evo ulazimo. Recite mi, gospođo doktorku, pitanje, steo sam šećera, sam niz godina. Alo, dobar dan. Čujemo, pitajte. Dobar dan. 7-8 godina, ajde, neka bude 9, ajde. I imam problema, ja se špricam 4 puta dnevno, znate, uzimam onaj crveni i zeleni. Alo. Da, čujemo. Špricam se 4 puta, uzimam crveni 3 puta, Levemir i onaj zeleni. Dobro. Kolika je ukupna doza? Doza od 15 prepodne, sredina negde popodne 15 i negde oko 6, isto 15.
a onaj zeleni budi imam do 30. Pa to je slična doza kao malo pre slušateljka koja se... Pa jeste. Da, i kakvi su vam šećeri? Jesu vam dobri šećeri? Ne. Leti i očima imam već kataraktu, ne vidim, ni jedno, ni drugo oko. A recite mi, vi ste tip 1 ili tip 2 dijabetesa? Tip 2. Tip 2. Koliko dugo traje bolest? Bolest traje negde, davno sam ja to dobio, pre davno, ali nisam tako, davo, znači pio sam lekove. Znate. Da, a koliko dugo insulin primate? A insulin ne. Primam već nekih 7-8 godina, 8 godina. Da. Jeste li vi primenili sve mere što se tiče dijete, fizičke aktivnosti, da li ste disciplinovani? Nisam, ali kod mene ide gore stalno. Znate šta, morate vrlo ozbiljno da shvatite, dakle, vaše stanje, vaš poremećaj, znači, dijabetesa, i da sve učinite, jer dijabetes dugo godina ne pokazuje neke znake, a onda kada se jave problemi, onda obično bude kasno. Znači, to su vrlo, vrlo velike i ozbiljne komplikacije kod onih koji se može ne pridržavaju. Može da se ostane bez nogu, znam i to. A znate šta ću još da kažem, i zbog vas i zbog ostalih slušalaca, onaj prosečni šećer koji merite, za vas važi isto kao i za prethodnu pacijentkinju da uradite svoju rezervu i da vidite da li je ta doza insulina prevelika za vas, da se koriguju doze, da bude oštrija dijeta, da se uključi šetnja i fizička aktivnost. Znate šta, doktorka, ja imam jednu od najboljih doktorki u Evropi koja je prošla ceo svet, upadam vam u reč. Dobro. Da, i koja govori jedno 7-8 jezika u Kraljevo. To je jedno divno stvorenje, ali ona neće da vas primi ako niste izvadili krv u toku dana, pa razrežete nakon... Profil glikemije, kako da ne, to je da. Tako i treba. Ali samo nešto da pojasnim za ostale pacijente koji slušaju... 7-8 jezika govori, pa što nije se udala zbog toga. Dobro, lepo. Da vam kažem nešto, nije lepo što se nije udala, ali još nije kasno, trebamo da... Ovo je jezika 7-8. Za to bravo. Vidite, nešto da pojasnimo, šta je to prosečni šećer, onaj HbA1c. Mi kažemo da on treba da bude normalan od 4-6% i često naši pacijenti, ako imaju recimo 8, mi ćemo reći da je to nezadovoljavajuća glikoregulacija. Ako imaju 9 ili 10, to je izuzetno loša glikoregulacija. Ali ja često u edukacijama, kako to objasnim? Ja kažem ovako, ako je HbA1c veći za 1% od normale, a normala je 6, a vi imate 7, samo za 1%, vi već imate 25% šansu da dobijete probleme sa očnim dnom, sa bubrezima, sa polineuropatijom i tako dalje. I jako lako se to shvati. Ako recimo imate 9, a normalno je 6, vi imate za 3% veće. 3 puta 25 rizik, to je 75% rizik, znači, za infarkt i za druge komplikacije. To se radi na 3 mjeseca, tako? Jeste. I ako mi tako objasnimo pacijentu šta znači taj prosečan šećer, onda ćemo ga stimulisati, znači, da pored... Da li bi se ljubozni? Samo da skratimo. Profila radi i to. Da vas zamolim nešto. Kažite. Alo. Kažite. Da vas zamolim nešto. Recite mi broj telefona vaš klinike u Beogradu, došao bi lično kod vas. Pa vi ćete, ne možete lično doći, samo u kliničkom centru, preko kliničkog centra dođite, tamo vas mogu primiti, znači vaš doktor mora da zakaze. Kliničkog centra u Beogradu, jel? Jeste, vaš doktor preko Easy sistema će zakazati, tako je. Hvala na pitanju. Mora uput. Uput svakako, vaš doktor mora uput da vam da, jeste, tako je, molim prijatno. Hvala i vama na javljanju. Evo jedno pitanje, Jelena iz Beograda, 48 godina, potvrđen Hashimoto sindrom, pritom uredni nalazi hormona štitne žlezde, pita da li ta bolest može da utiče na rad srca ili nekog drugog organa i šta uopšte znači taj sindrom. Mlada žena u pitanju, pa evo da odgovorimo. Pa Hashimoto je autoimuna bolest koju često danas viđamo, dakle, danas viđam i kod devojčica koje su čak i u srednjoj školi. Nastaje, znači, najčešće zbog velikog stresa, pada imuniteta, stresa i ta autoimuna bolest može vremenom da dovede do pojave hipotireoze. Kod nekih slučajeva u kratkom periodu može da bude pojačana funkcija hipertireoza, pa da onda pređe, najčešće se završava kao hipotireoza koja onda traje tokom, mislim, doživotna, je li tako? Jednostavno, svi koji imaju Hashimoto tiroiditis treba da smanje stres svakako, jer znamo da je stres doveo, da se ne bi još neke druge autoimune bolesti pridružile uz Hashimoto tiroiditis. Danas je puno trudnica koje imaju Hashimoto tiroiditis i koje imaju blage poremećaje latentnu hipotireozu, što je jako važno da se kaže. I za sve osobe koje se pripremaju za trudnoću, obavezno treba uraditi TSH,
Jer TSH će nama pokazati, dakle, da li mi treba da uključimo u tom trenutku terapiju, neku malu substituciju hormona štitaste žlezde, jer mnogo puta se ne ostvaruje trudnoća zato što je TSH na gornjoj granici, takozvana latentna skrivena hipotireoza. Znači, TSH je normalno po merilima laboratorijskim da bude 4, međutim, to 4 je previše ako hoćemo trudnoću. Ako hoćemo trudnoću, TSH mora da bude između 1,5 i 2. To je ono što možda vam nije palo na pamet gledaocima ili gledateljima. Ovo sad pričam da sve žene koje hoće trudnoću i koje nisu trudne, da se uradi TSH i da vidimo da li je to. Jer zašto pričam? Imali smo situaciju da kada smo dali malu dozu tog lekića za štitastu žlezu, četvrtinu najmanje tablete, ali to mora endokrinolog, to ne možete sami, da je došlo do normalizacije TSH, da je on sa 4 pao recimo na 1,8 i žena je spontano zatrudnela, a 10 godina je pokušavala i nije mogla da zatrudne. Ovaj pozitivan odnos prema onome što nazivate bolestima i mnogi što shvataju kao nekakve presude je ono što je možda vaša osobenost. Pa znate kako, ja jednostavno uvek dajem podstrek i svim ženama i vetar u leđa i kad dođu čak preplašene zbog insulinske rezistencije, ja govorim da je to sve rešivo i nalazimo načina, uvek ima načina. I nema, da kažem, nedelje da nema neke lepe vesti. Evo i od sinoć imam jednu lepu vest, jednu trudnoću dugo čekanu, da kažem, deceniju čitavu. Eto, nekad je dovoljno, znate, dovoljno je i ohrabrenje. Apsolutno. Ohrabrenje je dovoljno da vi kažete da će sve biti dobro, da se ta neka blokada prosto prekine. Jer moramo reći, evo to se sada obraćam budućim majkama Srbije, dakle, nemojte da očekujete da to mora da bude sad i baš sada. Opustite se. Opustite se, potpuno se prepustite. I kad budete deblokirali vaš mozak od svih tih, da kažem, misli koje su misli moranja trenutnog, jer ne zavisi sve od nas. Ima vreme kad to treba da se desi i to će se desiti. Uz veru da će sve biti vera u redu. Vera da bude jaka, vera da bude jaka, da snažimo veru, to je mnogo važno. Tako je. Nažalost, ovo je jedno od gostovanja, s obzirom da ste jako zauzeti, da imate mnogo obaveza. Vi ste nas zamolili da danas završim ovu emisiju ranije, ali ja bih da završim sa knjigom koju ste napisali. Zove se Post put u život. Zašto hoću to da kažem? Zato što od 11. marta kreće uskršnji, vaskršnji post i sa ovim jelovnicima koje ste vi dali i koje su prave smernice za sve one koji žele da žive zdravije. Ja se uvek šalim, taj krug životni može da bude mnogo lep i lepo ispunjen ako vodimo računa. Apsolutno. Pa ta knjiga je nastala i već ima 5 godina zajedno sa profesorom Teološkog fakulteta Vladimirom Vukašinovićem. Znači, to je spoj, da kažem, medicinske misli i teološke misli i to je jedinstveno i veoma interesantno. I evo, u pripremi je treće izdanje knjige, ali šta želim da kažem, knjiga je rasprodata, knjige više nema, ali možda se može još naći u crkvi Sveta Petka, možda još malo primeraka. A evo, pošto počinje post, ja obećavam da ću u toku posta doći da jednu emisiju posebno posvetimo postu, jer suština je da ono što smo pričali u mediteranskoj ishrani, da sam ja tokom godina shvatila da je hrišćanski post ništa drugo nego mediteranska ishrana prilagođena, a to je upravo voće, povrće, žitarice, maslinovo ulje, ribe, a isključit ćemo one male količine, znači, životinskih masnoća iz mesa i sireva. To je hrišćanski post i sve ono što možemo da ostvarimo mediteranskom ishranom možemo da ostvarimo i hrišćanskim postom. Tako da imamo, da kažem, dobre rezultate vezano za sve ove pomenute bolesti. Ja, tek smo načeli ovu temu i ja znam, da ste, s obzirom da ste obećali da ćete ponovo biti kod nas u studiju, da ćemo mi nastaviti ovu priču i imati, nadam se, jednako dobar odziv gledalaca koji će upravo zbog ovih gostovanja promeniti svoj način života, jer cilj TV zdravlje je da se živi jedan dug, kvalitetan život. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala vama. Ostanite uz program TV zdravlje. Prijetno.